Na drugoj sednici Skupštine gradske opštine Obrenovac usvojen je predlog zaključka za izmenu statuta grada Beograda. Prema rečima predsednika lokalnog parlamenta, u ovom dokumentu jasno je definisano kako bi, ukoliko dođe do izmene statuta, trebalo da bude organizovan Obrenovac. Jedno zaista veliko zadovoljstvo da je danas usvojena platforma Obrenovca i Obrenovčana koja jasno definiše šta Obrenovac očekuje od budućih izmena koje treba u budućem periodu da se sprovedu i od onoga što traži i očekuje po pitanju i ovlašćenja i načina finansiranja u budućem periodu od grada Beograda i Republike Srbije. Ovo je zaista razlog da se ja zahvalim svima koji su uložili napor da se na ovakav način jasno stavi do znanja da kada su važne stvari, Obrenovac je jedinstven u svojim stavovima i zahtevima. Za dve najvažnije tačke na dnevnom redu glasali su gotovo svi odbornici, rekao je zamenik predsednika Skupštine. To se i desilo za promenu statuta grada, gde smo svi bili saglasni da izaberemo tu jednu platformu sa koje ćemo u taj proces krenuti. Samo da iskoristim priliku da dodam da će odbornička grupa koju ja pripadam, to je SPS Jedinstvena Srbija, nastojati da i dalje ide kroz taj proces koji će trajati 9 meseci. A što se tiče ove druge tačke koja je meni bila bitna oko kasarne, dakle našeg predloga da se vojska vrati tamo, samo mogu da iskažem svoje duboko razočaranje što ta tačka nije usvojena apsolutnom većinom. Iz nekog razloga odbornička grupa DS-a nije glasala za ovu odluku, jako mi je žao, ja neću da obrazlažem uopšte koliko je to bitno za naš grad. Jedinstvom odbornika koji su skoro pola dnevnog reda jednoglasno usvojili, zadovoljen je i predsednik opštine Obrenovac. Najvažnija stvar jeste, što se tiče statuta, da nije samo statut nešto što se čeka kao dokument, već ću ja predano raditi na tome da se konkretne stvari za naše građane i pre samog donošenja statuta isprave. Mislim da je jako značajno da nepravda vezana za cenu gradskog prevoza bude ispravljena što je pre moguće. Druga stvar koja je jako značajna jeste kompletno jedinstvo svih struktura u opštini vezana za izgradnju fabrike u Bariču, sklanjanje svih administrativno-tehničko-tehnoloških prepreka da ta fabrika što pre ugleda svetlost dana i mi ćemo imati potpisivanje ugovora i jednu novu sednicu Skupštine gde će taj ugovor biti verifikovan u narednim nedeljama. To je velika stvar i velika vest za Obrenovčane danas. I treća stvar jeste apsolutni konsenzus za moj predlog da se inicira kod Ministarstva odbrane pre svega vraćanje inženjerijske brigade u Obrenovac. To je uz sve ove bezbedonosne aspekte njihovog vraćanja koji su značajni za nas i ekonomski značajna stvar za nas, jer više hiljada pripadnika vojske na prostoru opštine Obrenovac znači da oni tu žive, da troše svoje plate. Na Skupštini su usvojene dve inicijative odborničke grupe SPS. Radi se o pomoći pri zapošljavanju žene i muškaraca preko 50 godina starosti i profesora fizičke kulture. Projekat će se realizovati u zavisnosti od sredstava koja mogu da se opredele. Gde će opština praktično za njih plaćati poreze i doprinose poslodavcima koji praktično njih zaposle, a obaveza poslodavca će biti da im isplati prosto samo zaradu. Drugi deo se odnosi na naše difovce kojih trenutno imamo 6 na birovu i kroz današnje skupštinske odluke i program lokalni akcioni plan zapošljavanja u 2015. godini se stvara mogućnost da i oni budu angažovani. I predstavnici odborničkih grupa prokomentarisali su skupštinsko zasedanje. Odbornička grupa Obrenovac, naš grad je zadovoljna današnjim zasedanjem, obzirom da je na dnevnom redu bila tačka dnevnog reda izmena statuta grada Beograda, a to je i svrha i smisao našeg, uglavnom našeg političkog delovanja. Mi smo zbog toga i prihvatili da se u poslednjih par godina uključujemo aktivno u politički život Obrenovca i sada smo trenutno deo vladajuće koalicije. Drago mi je da će to biti upućeno Skupštini grada Beograda na dalje razmatranje. Očekujem da se to uvaži. 90% naših predloga naše odborničke grupe je uvaženo. Prva tačka dnevnog reda je bila pre svega sklanjanje odluke o raspisivanju javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća u Obrenovcu. Ono što je nejasno
odbornicima Demokratske stranke jeste iz kog razloga mi sada sklanjamo tu odluku, s obzirom da smo pre mesec dana donosili odluku o raspisivanju javnog konkursa. Ono što je dalje vezano za dnevni red, što je Demokratska stranka nije podržala, jeste i izmenama o finansijskom planu, pre svega vodovoda i kanalizacije, koji u ovom momentu na osnovu te izmene mi vidimo da cena vode koja je neto iznosila 57 dinara će biti povećena na 85 dinara po kubiku. Zašto sada dajemo javnom preduzeću parking servis subvenciju od 5 miliona kada je sam predsednik Gradska opština Obrenovac rekao da će ugasiti to preduzeće ukoliko bude morao ponovo da ih subvencioniše. Ono što je Demokratska stranka danas podržala, to je izmena statuta grada Beograda. Približili smo se korak dalje izmeni statuta grada Beograda. Napravili smo korak ka nekom olakšanju administrativnog puta za dolazak nove fabrike koja bi trebala da bude uskoro u Bariču. Nažalost, pojavili su se neke teme koje su stranački bile vrlo diskutabilne. Imamo temu poput sporta koja je nažalost došla do neke nepotrebne rasprave koja jednostavno pokriva eko dinar i koja uopšte ne treba se dovodi u pitanje za bilo kakvu većinu u Skupštini. Na sednici je usvojen predlog zaključka o davanju mišljenja na predlog Republičkog geodetskog zavoda za izmenu granica između katastarskih opština Barič i Mislođin.